Ovo mogu samo Delije, ja sam jako srećan što sam deo ovoga, jer je ovo prvi put da prisustvujem jednom humanitarnom koncertu, a opet ponavljam, ovako nešto mogu samo da prirede Delije. Pa verujte mi da ako vam kažem da sada osjećam jaču, jer je ovo za, ipak za ljude sa Kosova koji su nama najdraži i drago mi je što sam deo ovoga. Pa mi učestvujemo u svakoj akciji u kojoj učestvuju Delije i opet kažem, drago mi je što smo svi mi fudbaleri učestvovali u svemu ovome i što smo dali jedan mali doprinos ljudima sa Kosova. Pa ovo je jedno od najlepših večeri što se tiče Crvene zvezde. Večeras smo opet na prvom mestu i kao šlag na tortu došao je ovaj lepi koncert.